čovjeka, svako ima ljudi. Isto. Nije. Ja da cijelo tijelo da se ofarba. Ne smije da se unosi unutra sad. Ajmo tamo. Ajde, ko ima, koja grupa da podelimo ove boje? Da je za nas četvr. Evo ti. Moraš još nekog Milane da zoveš. Hoćemo da stanemo tamo. Nećeš zadatak. Nećeš moći, prosuće se. S kim si ti? Evo, ja ću ti poneti ovo, a vama zove. Evo, nama četvroma, eto. Pazi, ne pričaj. Gdje Bora? Ne smije to na... S kim si ti još? Boro. Boro! Evo, dajmo ovo to. Ne znam s kim sam... Farba ne smije u kuću izbaciti iz kuće to! Ko je unao farbu, bre? Mićo, ne me praviti... Ne zajebavaj. Čekaj, gdje su mi... Vojke, si ti s nama? Hoćemo ovdje. Vojke, Sara, Miki i Miljana su ostali, razumete? Miki, Miljana, Vojke i Sara. Razumeš? A dobro, ajde. Nemate tu na suncu da... Zajedno ćemo se crtati mi onda što. Farbati ili... Ljudi, gdje ćemo da se farbamo? Nećemo da se raštrkamo po celom imanju. Ajde na jedno mesto. Nećemo, što imam ja stava. Da, šta ću... Ajde u krug ovaj. Ma može, ajde, eto tu ćemo mi, oni će ovdje, tu smo, znači, tu smo. Mi ćemo Učina ovdje. Je, neće, niko ima goco, evo. Ja ni znam da crtam ništa. Tu ćemo, tu da negdje. Evo oni će tamo. Evo nas. Ajde. Bane, idi pitaj Miki, hoće da se sada. Pravi ludila. Pa evo, sam da skrivo. Idi ga pitaj, oni su Sara i Vojke, nemaju. Sa nama su Sara i Vojke, s Milanom. Samo je Milano. E, vi uzmite, ko je u njih dobio boje? Damo je Miković sa Macom. Ko nije dobio? Ko nije, koja grupa nije dobila? Ne, ovo je Sara. Da, Luna! Nećemo se slikati. Uzmite, evo, uzela sam ja, Nadež za... A uzela je. Na meni, na. Sara, Vojke onda. Jeste uzeli vi pribor? Jeste. Ko nam fali, Dragice? Nadež da je Goca. Nemoguće, brate, mora da fali neka grupa. To je za crtanje. Odi, Dragice. Znam, ali sam isto prvo to. Ovo pa da crtam drugom bojom. Evo ga tamo, Jackson. Da li? Ja ću jest posle. Neka grupa nije uzela. Čemu skužete tempere? A ovo su samo oni razmu... Ima tamo onda. Tamo, u onaj čošak. Ima jedna stolica. Ima jedna. Nakice. A svi isto vrijeme crtaju. Kako počinje? Čekaj da probam, bre. Ima viška jedan pribor. Ima pribor jedan viška, nemoguće da ne može biti četiri grupe nikako. Može. Samo da vidim gdje je. Mina! Gdje Mina? A dobro, nema muzika, ovdje se niko ne takmiči. Ovdje svi treba da budu islikani. Sve, si već krenula Lunu, a? Da. Ajde. Ana? E? A kako, šta radimo s bojem? Pa ovo su nam oni razmutili ovde, znaš. I sad slikaš... A ove stube sipamo u tu vodu, tako? Šta sipaš? Ove stube sipamo u tu vodu. Pa ne znam, oni su nam razmutili ovo. Razumeš sad? A šta si konta, ajde, koja je zamisao? Ja ću žare Luni ovako da znaš sa slikom. E, samo ne znam što su nam ovo razmutili ovdje. Hoće za ti ja crtam smajliće se okolje na ruku. Šta hoćete, meni se je. Što ne? Kakve smajliće? Mi crtam svako ko što hoće. Ješ ti nas tam mišića u ruku. Šta gledaš? Ovo ima gumicu. Smijemo mi gore. Ne razumem kako smo ti sami. Cetajte joj vi... Ali i faca treba. Pa ne znam da faca treba. Jel treba i faca? Ne vrlo da faca. Mesto. E, mene možete i po... I zato ti znaš? Ne. Ovo je retka oboje. A, redka oboje? Jeste, zato ja sam uzela ovu biti tempera. Da, koji su izgleda? Ja, ovaj, brate, ja sam se ovo crto, tako me crtali na ove. Ja ću, evo, ja ću noge. Okej, okay, ajde. Ajde. Baš redka. A čekaj, stvari, mi ćemo svi jedni drugi. Ajde, koga crtam? Jo. Je stvarno ovdje niko ne zna da crta? Vjerujte mi da ni ja ne znam. Šta ćeš da je crtiš? Ovo, brate, mi onda ne veze ne ovo sa žao. Mogu ja to? Gledaš ovako, vidiš ove boje ovako. Saro, ćeš ti da kreneš mene? Pa svi ćemo to malo. Skidaj to. Ajde.
Ajde, onda ćemo prvo Milan. Ostanemo šorte, a šta fali? Muziku nam je. Skida se to, a? Hoćeš leđa? Ne, skida se. Farba se skida s ovoga, ne. Ali ovo je ti farba za kožu. Da, ovo je moj brat koristio na Wonderlandu kad je slikao ljude. Skida se. Ajde, šta ćemo? E, se skida sigurno. Probaj ti prvo neku... Ajde, dajte neki motiv, nešto. Ajde, njemu pitajmo ovaj drvo. Ajde, natate kako drvo, evo šmiću kako crti. Ajde, stavim malo da prijemo da vas skida, a? Šta vi crti? Brate, ja ne... Eto. Mi treba da sjebem šorca. Pofarbe je pola leđa, nakon na pola. Ne, jer ostaće, brate. Pola zelena, pola roze. Ne, ostaće. Ništa im da buče, ništa drugo. Idem ja, brate. Neću sjebem šorcere za kupanje. Ili ide? Kako nešto baš... Da će se. Suđera ti je lakše, ba? Ovo je suđera, brate. Mama, tako skitim, možda tako oni. Ne, iću, nego jedan takav, pa svim bojama ću. Nećemo ovdje imati farbe za sve. Ako trošimo te tampere. Ne, može li to? A dobro, vidi se. Ja. Lica. Pazi samo sad ovo moje, razumiješ? Nema da se mrštiš. Lica. Srce neko, volim te. Ja. Nisu jastine ove kodijane. Isti. Žuta, ako pojedeš, to umriješ. Ma paš, brate, daj pustite mi neku muziku, ću traje večno. Kako je ovo? Ovo svetli, brate, u mraku. Da. A kako? Ako staviš baš ovako? Ne, svetli mrak, ako staviš neon, ono svetlo. Da si imala to, znaš? Mi smo imali to na... Gledaj mene. Mi smo imali, slušaj ovo, nevidljive boje koje su neon, jegar žurka. Da. I uđeš unutra i slikaš se i onda si ispisan cijel. Da. Dobiš slike. Znate kako je dobro? Ja sam ovaj... A gdje slikaš? Na Friju ispod ima kao mala kućica, kao ona za slikanje. Znaš, svaka četkica ima svoju boju, ne znate. I onda kako se zove... A to da, dovoljno. Da. I onda uđeš i sad naslikamo od jedan drugog, razumeš? I slikamo svi ja i ona se vidi kako svetlina. Pa nismo na takvim temi za svetarstvo. To je piši, nadaš da stavlja i tači. Tako to je uče, jeste. Aj prvo mene. A ja ću tebi. Ne, aj drugom farbom je kluč. A možete, radi iza, samo nastavi u moju liniju. Nastavljam je ja. Ako sad ste u moju liniju. Ali sa drugom bojom. Možete. Ne, mača, okreni gdje možda. Koju? Pa koju je što? Topši, mača. Što ima veze, sad tamo neko reda. Topši, da. Povuci ovdje, brate, veži. Žuti. Dobro, došto. Druga nam. Čao. Šta ćemo ovdje usadim, da neki ovako kruž. E, ne moraš ovako boje, Marko? Razvlači? Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ima, tu se i rasipa. Da, ne, ne, ne. Kakve smo umetničke duše. Ne znam šta nas. Šta je ovo? Sad će tebe tanje. Sviš na sobom neki malo. Šta? Pustite muziku neku! Zade, u mene je tako čumina i Jana. Slobo, izvini. Daj, Sloba crtu pija. To ti je Mina, brate, pravo, Lugarica, odmah, no zavrano ćemo... Evo ti, da se čujem. A ti se Sara jebi. Saro Mesile. A ti Saro Mesile. Ovo što ovako ima. Jebi ga. A ti sam Dana Masire. Još im se i žuta približao, gledaj. Što ostane far, vidimo, prosimo na kiju. Da je učestvala i ona u zadatku. Oh!
kako to ladio ko slabio. Ajde, stani, stani da završi. Luna će pobediti. Evo, dobro mu. A, što da vidim da je moram. Ili još treba. Ko? Ruka. Ja moram da... Čekaj, čekaj. Ne bude proliva. Nemoj. Evo, ako mi možeš. Ruku celu, a? A ti doćeš se i ti samo možeš. Da, da. Pa ne pozvim se. Gde si, Filipe, brate moj, sada da crtaš po ljudima? On je crn, znaš li koliko njega sad treba preha? Koga? Ne, bre, moj brat. On je na... Meni ćete samo ovo slikat. I facu. I facu? Može faca. Bude Hulk. Jao, kako je dobra lava. Napravim rukav. Paš, vidi sve što su radili. Šta? Moje si zasad. Lijepo se. Mogu ti nacrtam cveće tebe. Pa može. I ovdje nema to. Pa volam se, ne treba. Da. Pa nije strašno. Posle će Zorica da ide da te kupa. Šta ćemo dalje? A šta preko toga si mislio? Pa šta će vidimo, šta će? Ja ću... Daj mi tu žutu. Ono, sve će s onim... Granje. Da znam da te... Ovo se skida, Boreva, što ste istripoti, bro, na... Ne moraš da budeš lep, da treba ti brdo para. Sad ću ti, Milane, nacrtati, brate, lažiš. Vi crte si nacrtao to, ne? Ma i... Da bi oče umetno sama, vidio? Vi crte si nacrtati. Ja kreću, kreću. Ovi crtaju jedne druge, vidite? Kako se crtaju? Napišite svoj... Zelenom sada treba... Napišite svoj Instagram. Šta mu crtaš? Note? Budite mirni, nemoj se pomeraš. Jo, Bože, sigurno je mog brata sad sramota. Kako debelo, bre, ono to radi. Aha, bre, znam što, pa znam. Ovo, moraš da... Ima deblja četkica. Pa, ovo je debela. Da. Ja sam uzela neku tanku, sad ću imaš. To je baš umetničko telo. Luna, što nisi cijela kupaći? Pa ne, sam da vidim da li ima to tijelo, ali nema to tijelo. To se pere. Ja bi Anu osikao da ću poji rupovo od kupaća. I da onda skine od toj da ostane samo ovo. Zašto bi joj radili? Ja volim stopa. Ja isto. Šta je isto? Stopala tvoja. Jedna se farba, jedna da farba. Šta je? Slagala? Šta je farba na celu nuku? Tada. Uvijete sunđer one. Lemovi. Misliš, a? Kao neki jeti. Ja hoću budem sve u planu, da budem kao onaj, kako se zove? Avatar. Avatar. Znači, pa ćemo ti pegiti. Nacrte me u avatara. Čemo sad u avatara? Hoću. Celu plavu mu nacrte, naslikajte. Tako imam plavi kupaći. A znate što je dobro, ono kao indijanci. To su meni, ja ne crtam. Sve nešto ovako idu, prvo glići. Ne, to je Mauri, te to važi. Tu što ti hoće. Ja ću da budem avatar. E, to su meni crtali za gledanje. Ne mogu sad ovako. Čekaj, još. Koliko je što stoje ovo? Ne, to je drugo. A što nema neku muziku? Ja, kako mi prijaju ove četkice po meni. Ozbiljno. Golice. Si ovlažila me? Da. Ja ću udarati. Nije točiš.
daj mi rame. Alkohola, pa plan, ako smiješ. Pa kakvi smo mi ubentici, brate. Ne znam se ko je bolji od nas trojica. To nije. Vidi ga, Milko. Brazo. Sa te ruke žuti. Aha. Zanimljivo mi je dupe. Gledaj, vrate, šta je to? Ne, žuri. Ma da. Ajme šta mi tu filozofiramo, uzimo i šaramo što hoćeš. Ne može, brate. Ne mo, to si normalan, bre, brate. Pa, brate, ne znamo ništa i onako što i ovako. Te daj da rokamo nešto. Si blesav je, brate. A ti baš mi hoćeš da bude ta slika. Piši neke brojeve, brate, piši 1, 2, 7, 15. Šta radiš to? Što mi remetiš koncepciju? Uzmi dole, brate, list CT. Evo ga list, ovo. Ja da ne, da je dolje dio ruke. Ja sam se prepustila umetnicima. Ozbiljnim. Više u nego met. Bane, ume, umetnik. Žuća ume, umetnik. I Marko isto ume, umetnik. Ume, umetnik. Daj ovo. Umetnice, može malo nogu ovako? Joj, kako mi se suši ovo na meni, užasno. Pa, da, na toj polovini tela. Što je to smisla ima, brate, šta je to? Ko? On. Polu-hulk. Ali čekaj, imaš ovdje ruku na pleći. Hippie-hulk. Ruku zaobiđeš. Ne, nemoj, samo je zaobiđen. Napravi fade out. Kako Ruka treba da ide druge boje, neće pa mi izraz. Onda stavi ruku preko žute da bude roze. Stavim na ramo. Da kaže da moj cvjet ne valja. Reci prvo. Ja bih prskala. Tvoje boje jaki, gle moje, kako su jadne. Kako su tu imaš iz čašta, ne uzimam. Da. Jebi ga. Neće biti za sve. Bić. Nema vesi. Paš dajem jedan, bude dobro. Čekaj, da. Malo više su od ovog. Dobro, nema veze, može jedna sama bude pojačana, razumiješ, jedna blaža i sve to. Ti i noge, pa ne mora noge dlakali, ne. Sarad, dobar je. Dobar. Šta sam dobar? Nema, pa neću. Nema, bacio sam. Sti moj, pa kresao sam pola sat, ne li slov dobio, neće. Ima glavu. Nije slova. Kako misliš cijela kuća pala sjeća? Da, pa vi, vrate, radite prof. Pogledaj ko puši. A, znam šta ću ti sad na nozi. Sad sam vidio od ovih. Od ukućenki.
Zvori se. A jebi ga, brate, moram i ja Miljana, ja moj bacio smeće. Mojke mi rođene, ovdje ovaj smo cigane, nemam pojede. Presto da radi, skroz, znam, baš skroz. Idi kod Mikije. Treba se kave jednu osim. A mi radimo brže malo. Ne mrzite stojiš? Ne, ja sam malo plačila. Ti si pri kraju? Čivo je dobro srvi. Spacu dobro. Ča, stigni ča. Kako je dobra ta roza! Odakle je ta roza tako jaka? Mi imamo. Mi nismo dobili tu, daj nama jednu tu rozu. Šta? Ne, dobili ste tu boju. Nemamo je, brate, vi imate duplo sve. Kako da, imate duplo, ali imate jednu. Četvora. Kako niste dobili rozu? Nismo dobili rozu, ove nam rozu. Rozu. Otkud ste vi duplo dobili? Pa dobili. Pa oni su... Dobili duplo, nisu dobili. A, uzeli grupe koje ne igra. Pa dobro, dobro. Šta, stašli ste? Kako dobra ta roza. Oba ima pravo na dva tamo. Da, treba pokriti sve ovo. Viš ti koliko je... Znači će biti avatar nekako. Anino dupe. Ali neki ljubičasti avatar. Rozu zeleni. Ne znam što sam crtala ove. Ovako je bilo bolje. Viš koliko sam sve boje napravila. Koliko sam sve boje napravila od ovog. Nisam ni trebala još mi ili ići. Šaprički neki zem. Mi smo se all timeri dobro nacvali. Da? Samo ovako da mi je nikako. Ja mogu da mislim kako mi je dupe. Tako malo se počeš. Ovo je kofi, ovo da ti dignem. Dobro, opaš ću kofi. Ja, ovo je top, ovo su uve boje. Da bi nam pustili one uve zrake, znate kako to dobro je? I to noć pa da, pa i to. Tako su meni radi. Tako je mene Filip crtao ti uve boje. I da nam puste da igramo. Vićeš da bi docrtao. Divno. Lepo ste gospod. Da. Tanja, nisam te li prepoznao? Juri. E, ovo i premi to sam. Evo. Desno. Ja te mnogo da se obadira sam na jedno i da onako malo na... Kako da zavijemo redno? Da. Mi ne ti radi noge, mi ti radimo gornji deo. Hoćeš i noge. Ovo ću unaći, nešto. A da tvoji glasovi, neću. Da. Puj će glasati, znači. Ja ću ovako kod mene da stavim, pa ti
Stavite na sunđer kod Teodora. What? Sara me neće prepoznati. Sara te odradila top pozadi, top. Ti si topina, brate. Napred, idi. Dobar Milan, brate. Očaj. Kad ćeš gozu, majke? E, volao bi da sad padne mrak i da puste ono što je Sara rekla, ne. Uve zrak. Uve zrak. I da igramo. Na zadatu temu. Fuck your good vibes. Evo ova boja, šta treba se razblaži ili ovako? Ma, ovako ja cepam. Ajde, bane tebe da rokam. Evo, ovo ćemo čak završimo šovo, neko ovdje samo malo što ima prostor. Čisto da ne bude razlina. Eto, čekaj, čekaj. To je to. Pojača malo ovog ili skozima još jedna boja na njoj. Ko su? Okreni ruku malo, ovako. Maca number one. Maca number one. Bane X13. Aj sad kontra, okreni ruku. Maco, žila. Ja mislim da smo mi trebali ove boje da malo dodamo ove. Jesi sad završila? Možeš, ali opet ne dobiješ naš. Ma. Ja ću sad. Čekaj sad dobro. Ne svoju. Nema veze, Anik, završi te Vojko. Jao, što je dobra zvezda. Vojko, ne ugaspite. Kurčino je nacrta jednu na usnama. Oh, ovo su ćuptice. Ćuptice i pa gdje su. Najmalo dvoj ruku sam. E, čekaj bre, nemoj na to. Ona mi dole izgleda ko sanja na trener. Da, jedno. Da? Ko je? Znaš da ona ste neka sa štrafa. Grečave. Ajmo žutu da ofarbe. Viš kako se spremilo? Farbaj tebe, ja. Žut. Gotovo? Drugo, gotovo? Znaš šta je sebi? Evo može. Ne upija ovaj sunđer. Ne smiješ da se pomoriš nikad. Učala, sam se to vidjela. Ne. Šta? Imaš i drugu nogu. Ne mogu da gledam čekaj koji kumačak neki jadni. Da. Mogu bi, brate, sa ovom plavom dvojom, brate, da mi rokneš. Ovdje... ...bi bala, brate, da mi rokneš ovaj plaj. Gdje su ovdje rokne? Završi, jesi? Šta si nacrtao ti? Ništa. Ništa. Možete mi sklonjati kaće, vodite preko kaćevice. Boja. Nacrtao je sumumce veliko. Razumeš? Ko? Pogledaj ga mi. I oči. Ej, oči. I bekeli se dole. Ne, mogu. Pa te, tebe sam, znaš kako sam ti spojio boje, to je nevjerovatno dobro. Ti si umet, pijana. Ne, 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 ne,